nije to ni vršio dužnosti, ali statut koji iz 2016. godine čuli smo na sednici Skupštine, koje je pritom novoj Skupštini dan predlog da se statut modernizuje, da se uskladi sa zakonom, da se jasno definiše organizacije kluba i mislim da je to zaista potrebno. Što se tiče moje funkcije, meni je zvanično mandat istekao, verovali neko ili ne, stvarno smo imali više kandidata u proteklom periodu sa kojim se razgovaralo vezano za preuzimanje funkcije predsednika kluba. I negde smo stigli dalje od toga, ali uglavnom nismo naišli na saglasnost ljudi i na ispunjenju, da kažem, svih uslova. Prvi uslov je da neko stvarno hoće i želi da se prihvati sve te funkcije, a nakon toga i plan i program rada i sve ostalo. Ja nisam neko ko će, bez obzira koliko je meni teško da vodim ovaj klub i da odvojim svoje vreme i to se svakako odražava i na moj posao primarno koji radim i na porodicu i na sve ostalo. Ja nisam neko ko će da ovom klubu da okrene leđe i da ostavi u nekoj, da kažem, vanrednoj situaciji ili u vanrednom stanju. Statut je predvideo i ja sam prihvatio da je Skupština podržala da ovu funkciju obavljam do imenovanja vodstva kluba. Očekujem da će se to desiti odmah po usvajanju novog statuta koji se priprema i, da kažem, njegovom pravosnažnošću, gde će se tačno definisati način izbora organa i Skupštine kluba i predsednika Skupštine i predsednika upravnog odbora i predsednika kluba, da će sve to sada biti definisano novim statutom i da će se nakon toga izabrati novi organi i da klub krene i dalje da se razvije.